Da, da, dragi moji, to je taj čuveni zvuk BMW-ove V8-ice i njegovog famoznog motora kodne oznake M62V44. Sledi video u kome ćemo malo proći kroz istorijat serije 5 četvrte generacije kodne oznake E39, a onda se bacamo na priču o ovom konkretnom primjerku. Uživajte u video koji sledi. Ljudi, dobar dan i veliki pozdrav iz Surduka, odnosno konkretno iz Hacijende, jedno prelepo mesto gde se organizuju raznorazne proslave, žurke, partije, krštenja, venčanja i tako dalje, gde ću možda čak i ja napraviti jednu malu proslavu, jer konačno sam dobio priliku i mogućnost da snimim čuveni BMW E39 i to sa onim famoznim M62B44 motorom. Ali pre nego što krenemo dalje, postoji par stvari koje želim da kažem. Prva je da ovaj automobil, konkretno njegov gazda Rade, posjeduje Atlasov nacionalni paket, što preporučujem i vama. Šta znači Atlasov nacionalni paket? To znači da bilo gde da se, ne daj Bože, mada mislim da to apsolutno nemoguće, pokvari ovaj BMW na teritoriji Srbije, Atlas dođe i odveze ga tamo gde Rade zapovedi, znači da li kući, da li servis, sve jedno. I druga stvar koju bih želao da vam kažem, a to je sada namenjeno svima onima koji vole, obožavaju BMW, ali voze BMW starosti od 2008. 2009. godine pa mlađe. Znači, svi vi, ukoliko želite da upgradeujete softverski sistem u vašem BMW-u, na primer, da sredite navigacione mape, odnosno da ih ažurate, da aktivirate onu mogućnost digitalne brzine na centralnoj konzoli, odnosno na brzinomeru, da, na primer, aktivirate Apple CarPlay, ili ukoliko vas nervira pojas koji ne vezujete što bi trebali da radite, pa vas nervira ono bonganje i pinganje iz kabine, sve to da isključite i aktivirate još mnogo drugih dodatnih opcija koje sam BMW nudi. Topla preporuka je kompanija ITS. Preko kompanije ITS, odnosno kompaniju ITS, kontaktirate putem ovog broja telefona koji je ovde na ekranu, odnosno preko njihovog Instagram naloga, dogovorite termin, odete tamo i izvoljevate, što bi rekao naš narod o mile volje, šta da vam urade povodom kodiranja, odnosno dekodiranja. E, sada je vreme da se vratimo na ovu lepoticu. Ja ne bi bio ja kada ne bi bio Zokipedija, što znači da moram da vam ispričam malo i nekog istorijata, ali ima dosta zanimljivih stvari koje su vezane za BMW seriju 5 E39. Dakle, ovo je četvrta generacija BMW-a serije 5, koja je svetlost dana ugledala 95. godine i proizvodila se čak do 2004. godine. Epitet koji je vezan za ovaj BMW glasi i kaže da je ovo možda i najkvalitetniji BMW ikada koji je proizveden. Ali ajde sad da krenemo redom, šta je on uveo od inovacija, šta je izbacio u odnosu na prethodne generacije. Krećemo prvo od ovog prednjeg dela, odnosno od prednje maske, gde se vidi prva značajna inovacija u odnosu na sve tri prethodne generacije. To je da su dva okrugla fara došla pod jednu zajedničku masku. Ova maska ostali na sledećoj, na petoj generaciji, čuveno je 60, da je dalje evoluirala u jedan elipsoidni oblik. Međutim, sve ono po čemu je BMW karakterističan u svom prednjem delu, to je svakako grill koji je ostao tu, to je ona agresivnost koja se vidi kroz ovaj prednji branik i uz napomenu da je BMW sa ovom serijom porastao za još dodatnih 10 cm čak u odnosu na prvu generaciju, nema sumnje da je zadržao svoj prepoznatljiv oblik i da ne postoji bilo koja opcija da se ovaj BMW pomeša sa nekim drugim brendom, nekim drugim modelom. Šta se desilo po pitanju boka? Pa kao što sam i rekao, znači skladan, elegantan, ne znam više koji još dodatni epitet da upotrebim, a da to ne bude pomalo deplasirano. Jedna bitna stvar je za zadnje leptir staklo. Ne znam recimo da li znate da je zadnje leptir staklo jedan prepoznatljivi detalj svake serije 5. Od prve serije 5 navodno priča kaže da su se dizajneri u BMW-u dogovorili, ajde da napravimo nešto što se neće menjati kroz sve generacije, mora da bude isto. To je ovo zadnje leptir staklo od prve generacije, zaključno s osmom generacijom koja je sada ugledala svetlost dana ili doživljava globalnu promociju, svuda je zadnje leptir staklo maltene identično. Međutim, postoji jedna bitna stvar, a to je da je u dužini, u poređenju sa prvom generacijom koja se pojavila 1972. godine,
BMW E39 porastao čak za 20 cm i zato imate sada dužinu koja iznosi 4,8 m. Ajde vidimo šta se dešava pozadi. Čuvena velika BMW-ova svetlosna grupacija, znate i sami, kod D12 pa još šira, kod D28 ako se ne varam, pa je onda malo zakošena i ulepšana sa dodatkom ovde na uglu kod D34, sada je smanjena i malo proširena. To je u principu glavna novina što se tiče ovog zadnjeg dela koji inače ceo masivan i zaista lepo izgleda. I ovaj far je opet na neki način zadržao svoj oblik i u sledećoj generaciji gde je samo evoluirao u jedan elipsoidni oblik. Međutim, šta je ono što je zanimljivo, a što se nalazi ispod haube i kakva je tu situacija bila kada je, odnosno kakva je tu situacija kada je E39 u pitanju. Sad ste da vidite. Ovo je famozni M62B44, na njemu ćemo posle. Jer ima par nekih bitnih stvari koje su važne i koje se odnose na motornu grupaciju u seriji E39, a to je sledeće. U E39 nikada se nije pakovao četvorocilindrični benzinski motor. On je postojao u prethodne tri generacije, ali u E39 nije. U E39 postoji samo opcija 6 cilindara i V8 cilindara, znači odnosno 8 cilindara u V rasporedu. Šestaci idu od 2 do 3000 kubika, V8 je 3500 kubika i 4,4 litra, odnosno 4400 kubika. Ovde odmah napomena, pošto će ovde konkretno biti priča o V8, kod E34 prethodne generacije V8 imao 3000 kubika i 4000, dakle ovde je 3500 kubika, 245 konja i ovde je V8 sa 4,4 litre. Dok ne odemo konkretno na ovaj model, samo da napomenem, dizelaši su prvi put stigli sa 4 cilindra upravo u E39, najmanje je bio 2000 kubika, negde 136 konja, ali je zato i najsnažniji ikad dizelaš stigao u peticu 3000 kubika sa poprilično impresivnih 190 konjskih snaga. E sad, kad već spominjemo ove izmene, šta je izgubio, dakle izgubio je četvorocilindrične motore, šta je još E39 izgubio, a da je na neki način povezano sa motornom grupacijom u odnosu na E34. Pogon na E39 je jedino i isključivo na zadnjoj osovini. Na E34 bio je pogon na zadnjim točkovima i bio je pogon na sva četiri točka, znači kod njega više ne postoji pogon na sva četiri točka, znači isključivo zadnja osovina. E, sada se bacimo na ovu lepoticu. Ovaj motor od 4600 kubika ima 286 konjskih snaga i 440 Nm obrtnog momenta. Snaga mu je dostupna, maksimalna snaga mu je dostupna negde na oko 5300 ili 5400 obrtaja, dok je maksimalni obrtni moment dostupan tu negde na oko 4000 obrtaja, ako se ne varam, a nemojte me držati za reč. Sad ću zatvorim kaubu, vraćam se nazad unutra, odnosno ne vraćam se nazad, nego idem na interijer, a dalje ćemo o performansama kada sednemo za volan. Dakle, šta se dešava unutra? Vi znate koji je moj redosled, prvo se kreće od sedišta, klasična BMW-ova sedišta, koja mene izuzetno podseća na ona sedišta iz Z34, mislim da vrlo, vrlo su slična, možda su čak i ista. Naglašeni, što je normalno za BMW, naglašeni bokovi leđnog dela, naglašeni bokovi sedalnog dela, prednji deo sedalnog dela ima opciju da se izvlači, pošto je ovo automobil, sa već rekao sam kojim motorom, potpuno se podrazumeva da i pomeranje sedišta bude elektronski, odnosno na struju. Moj večiti fetiš, to je volan, ovo je M volan i kada je BMW u pitanju, kad imaš M volan, to je to, ništa više ti ne treba, ni za dodati, ni za oduzeti, uz samo napomenu da u M značku ima i komandice na volanu. Znači, volan je multifunkcionalan. Ono što je dodato po prvi put u istoriji serije 5 u drugoj generaciji, zadržalo se u trećoj, zadržalo se i u četvrtoj, a to je blaga zakošenost centralne konzole ka vozaču.
podsjećam, u sledećoj generaciji, u petoj generaciji E60 nema zakošenu centralnu konzolu ka vozaču. Dugmići, ako mogu ja sad kameru, dugmići su ovde naravno prisutni za sve one koji vole centralne konzole, koji imaju puno dugmića, znači koji su pristalice, da kažemo, ovog starog analognog sistema, oni će sigurno biti oduševljeni sa ovakvom centralnom konzolom. A ono što jeste novina, to je da je centralna konzola u skladu sa modernizacijom dobila na E39 i infotainment. Šta je suština kod infotainmenta? Kod malo mlađih serija petice u E39, znači infotainment je imao i opciju i mogućnost da se gleda televizija, ali je imao i navigaciju. Analogni instrument tabla, koji izuzetno podsjeća i po svom fontu, i po svom obliku, i po dizajnu na instrument tablu iz E34, tu se može reći da se ništa veliko i značajno nije promenilo. Međutim, ono što se promenilo jeste ceo taj enterijer koji predstavlja jedan značajan, da ne kažem, kvantni skok u odnosu na ovaj enterijer koji je bio u E34, jer verujte mi ljudi, i dan danas, na stranu to što je ovaj automobil izgleda kao da je ovog sekunda izašao iz salonu, pardon, kao da još uvek sedim u salonu, znači ovo je zaista salonski primjerak, zaista je, po mom mišljenju, zadržao tu neku večitu modernu liniju i meni je ovde komfor, užitak i ne znam koji nivo prijatnosti da boravim i da sedim unutra. E sada, kada izdeklam ovak sve ovako u jednom cugu i bez daha i posle kažete što se zamara, što si zadihan, pa kako čoveče da ne budem zadihan, konačno sam sa V8 BMW-om, moja velika ljubav, nije ostalo sada ništa drugo nego da se provozam. Jao, ne zamerite, idemo samo do zadnje klupe, molim vas, ne zamerite. Kakva je situacija pozadi? Pa naravno da je dodatnih 20 cm u odnosu na još prvu generaciju, dakle tih zadnjih 25 godina, uticalo da evo pogledajte, sad već ovde mesta za noge pozadi ima više nego dovoljno, zadnja klupa je poprilično široka, nisam se vozio pozadi pa da mogu da komentarišem nešto puno, ali ono što mogu da kažem, ja pretpostavljam da ovde čak i tri, možete na neki način reći, uslovno rečeno, odrasle osobe mogu možda da se provozuju udobno, a za dve osobe sa pogotovo ovako središnjim širokim naslonom za ruku, ne da mogu da se provozuju, nego pozadi mogu da uživaju baš onako iz istinski direktorski. Ej, ja više ne mogu da izdržim, ja moram da stavim ključ u kontakt bravu i da napravim neki krug, jel? Uf, koliko me radi ovaj auto. Nego što krenem sa pričom o ovom konkretnom modelu, odnosno primjerku, moram da napomenem jednu bitnu stvar koja je vezana za najjaču verziju, a to je M5 verzija. Ali M5 verzija je dobila neke inovacije u odnosu na M5 verziju koja je bila u E34, dakle u prethodnoj generaciji. Ta inovacija se pre svega odnosi na motor. Podsjetit ću vas da E34 u M5 verziji imao opciju 600-cilindričnog agregata zapremine 3600 kubika, nekde oko 311 konjskih snagi, nešto kasnije je došao 3,8 litara, isto 6 cilindara sa nekde oko 330 konja. Međutim, M5 u ovoj verziji E39 dobio je V8 motor i to zapremine 4900 kubika snage, ja mislim 404 konjske snage i čak 500 Newton metara. Ova verzija je prva po jačini ispod M5 verzije i kao što sam i rekao, ima 286 konjskih snaga i 440 Newton metara. Težina ovog vozila je 1800 kg kada je napunjen svim tečnostima i pored toga što je BMW u seriji E39 koristio dosta aluminijuma, naročito kada je vešanje u pitanju, čime bi napravio uštedu na masi. Međutim, i pored toga 95 ovih 1800 kg nije bilo malo, nije ni danas, a kamoli onda. Bez obzira na to, performanse su više nego impresivne. 6,2 je fabrika tvrdila da je ubrzanje od 0 do 100 i to je verifikovano specijalizovanih časopisa. Maksimalna brzina
sa limiterom 250 km na sat. Ako skinete limiter, maksimalna brzina je bila čak 277 km na sat. Ubrzanje od 0 do 100, odnosno ubrzanje na 402 metra, iznosilo je 14,4 sekunde, što je isto fenomenalan rezultat. E sad, manuelni menjač nije u ovom konkretnom, već očigledno automatski menjač. Automatski menjač ima 5 brzina, ima opciju sport, u kojoj prebacujete kada pomaknete ručicu na levo, i u sportu imate opciju da menjate sami brzine plus i minus. Na gore menjate brzine pritiskom napred, na dole pritiskom pozadi. Pedalica na volanu nije tada bilo u E39. E sad, kako izgleda to ubrzanje? Evo da se lansiramo, na otvorenom smo putu, da se lansiramo na 60 na sat. Kick down. Nema šta da se kaže, mislim, Newton metri odrade posao, oseti se udar i pritisak pozadi u sedištu, znači dobijate onaj pritisak u leđima, znači te kako osetite brzinu. Auto toliko tečno, lepo i linarno ubrzava, vidi se da je menjač naravno star 20 godina, odnosno generacijski je star 20 godina, ali u suštini da je samo malo brži, to ubrzanje bi bilo još bolje, ali ovako je zaista fascinantno. Kad na to ubrzanje dodate poziciju za volanom, koja je fenomenalna, s ovim fenomenalnim volanom i ovim enterijerom i centralnom konzolom, koju ja realno izuzetno volim i obožavam, zaista mi je prijatno. Znači, ovo je takav jedan predivan automobil za vožnju da ja nemam reči. Ono što moram da dodam takođe je vezano za potrošnje, molim samo mog prijatelja da mi doda kameru. Ovo je potrošnja Consumption 1, 10,5, kada se vozi niti sporo, niti brzo. Znači, jedan ono što kažu prosečni petrolhead, koji nije penzos vozač, koji poštoje u principu ograničenja brzine i vozi normalno, sa ovim autom se u proseku vozi, odnosno u proseku troši 10,5 litara, što ja mislim da je zaista fantazija, smešno za ovoliki motor. Tako da sva ona fama oko nekih nenormalnih potrošnji malo pada u vodu, kada je konkretno ovaj automobil u pitanju. E sad, za sam kraj, šta je ono što bih joj samo volao da podelim sa vama? To je ta cela priča oko cene. Ovi modeli su pravili do 2004. Tamo negde pre 10 godina, 2010, 11, 12, kada je već uveliko E60, čak i sam po sebi bio na zalasku svoje prodajne karijere kao novo vozilo, ovi automobili su bili budzašto. Vi ste ovo mogli da kupite, ja mislim čak da sam na jedan na letu u jako lepom stanju, tada na najlon pijaci u Novom Sadu, da je koštao ispod 5000 evra. Zašto ih niko nije hteo? Pa niko ih nije hteo, baš zbog te priče oko potrošnje i zbog one sulude cene registracije, koja je tada iznosila, pre sve ove inflacije, preko 200.000 dinara, dakle bila je negde oko 2000 evra. Znači, oko 5000 su oni koštali pre nešto malo više od 10 godina. Kakva je situacija danas? Ovaj primerak je zaista u salonskom stanju. Vidite i sami, znači da je očuvan, ono što ja kažem, par excellence. Iako ima, ljudi, niste verovati, ovaj auto ima 180.000 km pređeni. Kako idu cene, sam vlasnik kaže, nema teorijske šanse da bi ga dao ispod 15.000. Mislim da realna vrednost za koju bi možda moglo s njim da se priča, to je jedno 17-18.000, ja kažem da se priča, mislim, auto uopšte nije na prodaju. Znači, ovi automobili su zadnjih 10, malo više od 10 godina, utrostručili svoju cenu. Da li vredi ove pare? Pa znate šta? Realno, ako ste iskreni i pravi ljubitelj ovog tipa automobila, ja mislim da da, jer ipak je ovo V8, znači tip motora koji izumire, ovo je čista atmosfera i ovo ima zvuk koji pripada zaista onoj kategoriji zvukova kakve se danas retko gde mogu naći. Mi smo se vratili nazad u Haciendu M i ja završavam ovo snimanje, a sad idem sa gazdama da vidim koje mogućnosti organizujem neko malo druženje, da proslavim što sam imao mogućnost da provozam ovu lepoticu, i to unikatnu lepoticu. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga,
podelite ga, zapratite ovu stranicu, pozovite prijatelje da također zaprate ovu stranicu i očekujte uskoro još ovakvih ludih, blesavih i jedinstvenih automobila. Ćao!